Dobar dan, gospođo Nika. Kitty, ne razumem. Zašto nisi ponela rezerv? Pa, nisam se setila. Zar ćeš da raznosiš prljavštinu svuda po školi? Čistunac. Ali na ulici je čisto. Evo, pogledajte. Uopšte nema prljavštine. To ćeš objasniti sanitarcima. Zar želiš da nam se škola zatvori? Ne. Sutra donesi rezervne patike. Kako kažete... Ja, ne mogu da dišem. Ma hajde, meni ovde sve u redu. Očito je da ovde nije bilo nekog čišćenja već duže vreme. Ali škola je juče očišćena. Pa, to je bilo juče. A danas? Škola bi trebalo da se čisti nekoliko puta dnevno. Hajde, obrišite tu prašinu. I takođe idite i obrišite podove. Sve dok učionica ne postane čista, nećemo početi sa časom. Kuzija, kako ovo objašnjavaš? U čemu je problem? Ja sam uradio domaći. Zašto tvoja knjiga nema povez? Gospođo Nika, više niko ne kupuje korice sa sveske. To je iz prošlog veka. Ako ne staviš povez, sveska će ti se uprljati. Ali ja ne koristim svesku kao poslužavnik. I ova knjiga ti je bez poveza. Ne možeš da ju uneseš u biblioteku tako prljavu. Ne želim više da trpim ovu nečistoću. I na tablu će izaći... Kitty. Čoveče, nisam učila. Bez brige, samo uradi. Ti nećeš dobiti jedan. Jesi li učila? Da, čitala sam. Onda kreni da govoriš kako se pravi papir. Pa... Prvo moramo da posečemo drvo. Zapravo, setio sam se jedne priče. Ja i moji saborci smo jednom tako posekli drvo. Pričalica. I onda smo ispekli krompir i otišli da spavamo. Kitty, šta to radiš tu? Pa, odgovorila sam. Okej, dobro, sedi, daću ti peticu. Brzo jedi pre nego da učitelj dođe. Čoveče, nisam uspela. O, društvo, evo vas. Jel, ne to. Hajde da se slikamo za moj Instagram. Tičica. Bloger. Super, očekujem vas za 5 minuta da snimimo TikTok. Hashtag omiljeni učenici. Hashtag doručak u školi. Kuzija, hajde! Ali ja neću da snimam glupe trendove. Hajde, popravit ću ti jedinicu za domaći koji nisi napisao juče. Okej, spreman sam. Šta da radim? I evo me, trenutno sam u učionici. Sada ćemo početi sa časom. Učenici, mašite! Dosta mi je više nje. Ona slika šta god vidi. Već mi je dosta poziranja. Kako da joj kažemo da ne želimo da se snimamo? Dobro, sedite. Otvorite vaše sveske. Ovo je rad moje učenice. Ovde ima grešku, ali generalno je dobro. Daću ti četvorku. Gospođo Nika, a možda da ne snimate sve što vidite? A zašto tako? Zato što zamara, ali moram da snimam za blog. Imam već 50 subscribera. Makar da samo pravite manje fotografija. Sada ću napraviti anketu za moje pratioce na Instagramu. Društvo, brzo se spremite za čas. Uskoro počinjemo sa lekcijom. Paničar. Imamo još 5 minuta, stići ćemo. A što ako zakasnimo? Imamo novu lekciju. Brzo, brzo ulazite. Hajde, hajde, bez telefona, požuri. Da ne gubimo vreme, odmah ćemo krenuti sa lekcijom. Ali i dalje je odmor. Mi odavno kasnimo za programom. Ja mislim da smo i prestigli program, svaki čas učimo nešto novo. I tako, zapišite. Vojniče, gde ti je sveska? Zaboravio sam kući. A glavu nisi zaboravio kući. Zapisat ću na parčetu papira, a onda ću to zalepiti u svesku. A šta ako ne zalepiš? Ovo je bitna lekcija. Kako ćeš živeti bez nje? Obećavam da ću zalepiti, bez brige. Okej, proverit ću. Inače, proverio sam testove. I vi imate loše ocene. Kitty, ti si dobila 5. A Kuzija je dobio 5 minus.
to su dobre ocene. Trebalo bi da bude 5 plus. A zašto je 5 minus loše? To znači da se nisi dovoljno potrudio. Ako se ne trudiš, nećeš nigde dogurati. Učitelju, mogu li da izađem? Ne. Ali stvarno moram. A šta ako izađeš, padneš i nešto polomiš? Ja ću biti kriv za to. Samo da se javim na telefon i vraćam se. A šta ako te direktor vidi? Ne bih da rizikujem sa tim. A da podeliš sa mnom? Evo. Uj, kada jedete bombonu, nemojte da bacate omot. Ali zašto čuvaš smeće? Ovo nije smeće. Ovim parčetom papira možemo da napravimo nešto za školsko takmičenje. Kreativac. A možemo li to da napravimo i sa običnim materijalima? Svi razredi će praviti nešto obično. Moramo da budemo originalni. I flašice dolaze u obzir, nemojte da je bacate. Kitty, moramo da razgovaramo. Kako? Videla sam tvoj TikTok i zaista dobro igraš. Pa, trudim se. Pa, imamo prolećni bal. Pa sam odlučila da ti plešeš iz našeg odeljenja. Šta? Ne, ne želim. Kitty, već sam te upisala. Zar želiš da me izneveriš? Ali molim vas, sledeći put me pitajte. Ne mogu da dočekam tvoj nastup. O, zar želiš da pomogneš? Kakav je sad ovo vrtić? Ovo je dekoracija za školu. Gospođo Nika, a da uopšte ne dekorišemo školu? To je kolhoz. Ali svake godine je ukrašavamo. Kapetanu Romeu se sviđa. Ali kapetan Romeo samo neće da te uvredi. Hej, prestani da pričaš. Uzmite papire, lepljive trake i prionite na posao. Čoveče, tako se brinem. Ovo je poslednji test. Nadam se da ću uspjeti da prepišem. Kako to misliš? Ako te kapetan vidi, nagrabusila si. Danas ćemo imati finalni kontrolni. Nadam se da ste spremni. Kapetane Romeo, mogu li da vas prekinem? Da, ali ne zadugo. Potrebni su mi učenici za probu. O kakvoj probi pričaš? Danas imamo test. Možete da imate test kasnije. Moramo da imamo školski koncert sutra. Ali test je zakazan danas. Ne mogu da ih pustim. Tako, društvo. Hajdemo i tiho idite kroz hodnik. Hajde! Gospođo Nika, rekao sam da ne dopuštam to. Te, koncert je mnogo bitniji od vašeg testa. Ali šta ja sada da radim? Gledajte svoja posla ili dođite na probu. Okej, idemo, ajde. Nemoj toliko da pritiskaš marker, upropastit ćeš ga. Ništa mu se neće desiti. A šta ako se nešto desi? Jel znaš koliko košta? Ne znam. Puno! Sedi dole, potrošit ćeš ceo marker. Ekonomista. Pa jeste li doneli novac da popravimo učionicu? Ali skoro smo je popravljali. Ovo je za nameštaj, šta ako nešto polomite? Odlično, jeste li znali da je rođendan gospođi Niki? E da, već smo joj napravili čestitku sa celim odeljenjem. Da još malo novca pa da joj kupimo normalan poklon. Mi uvek skupljamo novac. Da, u fond škole. Kako bi popravljali? Stvarno ćete gospođi Niki dati neko smeće na poklon. Dajte novac vamo. Oh, prošlo je već 5 minuta od časa i još uvek nisam popila čaj. Pa dobro, učenici će sačekati. Gde je učiteljica? Ja ne znam, ali ako ona ne dođe za 15 minuta, onda možemo da idemo. Trebalo bi da imamo drugi čas kasnije. Zdravo, društvo, izvinite što kasnim. Prošlo je već 10 minuta od časa. Bila sam u zbornici, veoma zauzeta. Jeste li pregledali naše kontrolne? Pa, jesam. I ocene ćete saznati na sledećem času. Zar ćemo danas učiti i nešto novo? Naravno. Otvorite vaše udžbenike i pišite koncept. Lenj. Gospođo Nika, mogu da pitam nešto? Šta, Kitty? Nešto mi nije jasno na 156. strani. Tako sam gladna. Sedite vi ovde. Ja imam neka posla, samo budite tihi. Gospođa Nika je uvek zauzeta, uvek ide negde. Da, stvarno ima puno da radi. Dobro, makar su moji učenici tako samostalni. Nadam se da je čas uskoro gotov. Društvo, još koliko do kraja časa? 15 minuta. Želite da idete ranije kući? A ja ću popunjavati časopis. Naravno. Onda se brzo spakujte i odlazite. Samo tiho, da vas direktor ne čuje. Doviđenja. Ćao.
Kitty, jesi li završila svoj esej? Naravno! Šta je ovo? Evo mog eseja. Šta misliš da sam ja? Gde je esej? Na fleški je. Mora da se poveže sa računarom. Ali ja nemam kompjuter. Tehnofob. Mi imamo školski laptop. Mogu da ga donesem. Morate da otvorite. Okej, šta sad? Prvo morate da ga uključite. A, sad je sve jasno. Skapirat ću ja ovo. Deluje mi da je polomljen. Pa, skoro. Pa, učenici, brzo mi je potrebna pomoć. Šta se desilo? Stižu mi neke čudne poruke. Dajte da vidim. To je samo poruka od operatora. Kakvi operateri? Ja ne znam nikakve operatere. To je samo informacija o vašoj tarifi. Jel to sigurno? Jel me niko ne prati? Ne, bez brige. A možda da mi instalirate ovde Instagram onaj? Ima puno slika tu, tako je rekla gospođa Nika. Dobro, skinuću vam sada. Kuzija, molim te ugasi moj električni ketal. Ja još uvek nisam naučio da ga ugasim. Razumem. Kitty, ispred table. Zapiši datum i školski rad. Šta to pišeš? Ništa se ne vidi. Ali uvek pišemo ovako. Pogrešno si naučena. Moraš da pišeš tako da svi vide. Dobro, razumela sam. Kuzija na tablu. Šta je nukleonov broj? To je atomska masa elementa. Šta je to? Uvek nekako mrmljaš. Ja uvek pričam tako. Nauči da pričaš normalno, inače će ti biti jako teško u životu. Evo, Kitty, jesi li ti čula šta je rekao? Da, nisi čula, već si pretpostavila. Kuzija, ako ne možeš da pričaš, daj mi svoju svesku. Pišeš kao kokoška, ništa ne mogu da pročitam. Zbunjen. Ali on normalno piše. Svima ću vam kupiti sveske, da naučite kako da pišete, kao u prvom razredu. Baš šteta što nema slanina, to mi je omiljeni ukus. Pa šta ćemo imati za ručak danas? Svite kolače, jako su ukusni. Trpezarija je potpuno propala. A zašto? Kad sam ja išao u školu, tu je bilo pita, čajeva, bilo kakvog ručka. A sada je tako oskudno. Staromodan. Tada sve možete poručiti u školu. Svakako, pre je bilo bolje. Čiki, čiki, čiki. Zašto plešeš tu? TikTok snimam. O, kakva je danas omladina. A šta vi radite u toku odmora? Kad sam ja bio mali, igrao sam se hvatanja. Žmurki, a ne plesanje ispred kompjutera. Kuzija, mogu li da pozajmim telefon? Nemam više minuta. Okej. Šta je ovo? A gde su dugmići? To je telefon. Ali telefoni su nekad imali dugmiće. Sve je bilo jasno. Pa ja nemam na dugmiće. Ja ću ići sada na stražu. Kitty, jesi li pripremila raport? Da, minut. O, vi mladi, ne umete ni da otkucate nešto. Daću ti 4. Sve imam ovde. Pa da si pisala rukom, dao bih ti 5. Mi smo u školi sve pisali rukom. Oh, kakva šteta, a baš sam se potrudila. Kuzija, odi u biblioteku po knjigu. Danas ćemo učiti nešto novo. A zašto da idem u biblioteku? Imam sve na telefonu da pročitam. Vi mladi ćete postati toliko glupi sa vašim telefonima. To zapravo je obrnuto. Kako možete biti pametniji bez biblioteke? Bez knjiga. Knjiga je svetinja. Pa ja uglavnom čitam knjige sa tableta. To nije knjiga, knjiga je od papira. Jel ste to bili u prodavnici? Detektiv. Da, odakle ste znali? Mogu da namirišem picu koja se tamo prodaje. Nema šanse da ste to pogodili. Ja ne osjećam ništa. Kuzija, odakle si kopirao? Ja? Nisam prepisivao. Znam da ovo nije tvoj stil, znači nisi to napisao. Da, prepisivao sam, ali sam promenio sve. Od vas se ništa ne može sakriti. Sada izvadite papire, imamo diktat. Možeš li mi dati papir? Hvala. Zapisali? Proverite greške i dajte. Kitty, pomozi mi s ovim greškama. Čekaj, proverava moje.
ti nemaš grešaka, već znam to. Ako ti pomognem, učiteljica će saznati. Ona je kao Sherlock Holmes. Ma, neće primetiti. Daću ti hemijsku, a ti zabeleži greške. I ja ću ih onda prepraviti. Dobro, daj mi svoj papir. Kuzija, imaš mnogo grešaka ovde. Brzo, brzo, pre nego se ona vrati. Pa, proverili? Još 2 minuta. Odlično, Kitty. Skoro da nemaš ni jednu grešku. Daću ti 5. Yes! Vidim tragove gumice, što znači da si pisao olovkom. Zašto? Pa, zapisivao sam beleške. Znači beleške. Da, evo otiska. Odmah priznajte, inače ću da uporedim tvoje otiske. To je Kuzija, on me je naterao. Zašto si mi rekla to? Gospođa, Nika je stvarno detektiv. Kuzija, daću ti jedinicu za prepisivanje. Kitty, sledeći put mu nemoj pomagati. Čoveče, tako sam umoran danas. Vojniče, zašto ležiš dole? Nije pao mrak. Malo odmaram. Diži se mirno. Još uvek si mlad, moraš da se krećeš. 20 čučnjeva. Sportista. 1, 2, 3. Dvadeset, bravo vojniče. Hej. Ko ti je dao da ručaš kada nije vreme ručka? Imam pravo, sada je odmor. Hej, kapetane! Jel znaš koliko je hrana štetna? Moraš paziti šta jedeš. Jedem što još želim! Ako želiš da budeš debel i bolestan, onda vadi iz kante i jedi. Želim da budem zdrava! Onda 10 krugova oko škole. Hajde, hajde, brzo! U redu, vojsko, nema sedenja, ustaj! Ruke ispred sebe, zagrevaj pesnice. Još uvek nisam završila. Dosta priče, sport je na prvom mestu. Učenje neka čeka. Društvo, da li vam se svideo video? Lajkujte i subscribeujte se na naš kanal.